Pozdrav svima, Muđa ovdje, dobrodošli ljudi u vlog. Rekao sam da ću vas snimam vlog kako idem u Banja Luku na turnir. Tako da našao sam odlično mjesto dakle da počnem vlog. E vidite kako kaže ovdje, delfinarija. E sad kaže i to do pederčina. Kakvo mjesto započeti vlog, tako da ljudi moji, jedva sam ustao, ali sam spreman da idemo da se družimo, bit će tamo i Marija i Tasteless. Kupio sam novi auto, nisam ga uopšte rentao, znači kupio sam novi auto Wayne Coinu, tako da idemo u njega. I idemo za Banja Luku, tako da jedva čekam da vam pokažem moj novi auto koji uopšte nije renta. I Wayne Coinu sam ga kupio, tako da spremite se. Idemo jedin otvara da pokupimo Tastelessa, pomoramo sa njim za jebeni Vranjić, jer se mentor preselio da živi sam i nije mu palo na pamet da ponese jebeni pasoš sa sobom. Tako da evo, ovo je moj novi auto koji uopšte nije renta. Tako da ajmo ljudi. Mala promjena plana, moramo prvo da odemo do golfa. Vidite kako ovo kuga izgleda. Wow! Popping golf, dude. Mala promjena plana, moram ljudi da odem do golfa, jer mi u golfu ostalo AirPods. Tako da i ručno vidite kako ja izgleda. Idemo prvo do golfa da vidite da je golf živ i zdrav. Evo ga, živ je zdravlje ljudi, uzao sam AirPods iz auta. Snimit ću vam šta se sve izdešavalo zapravo, ali sad je kao, okej. Okay. Našli smo se, Šta radi on? Šta radi on? Ajmo, direktore, upadaj! Gdje će on? Je on retardiran? Ljudi, on je retardiran 100%. Mora da basi džubre, kakav otac. Kakav otac, eh? Ovako je njegova e-sport karijera izgleda. Smećarska kanta je jedna ogromna. Izvolite, gospodine. Šta kažete na moje nova kola? Iskreno, pucalica. Pucalica, a? Bang, bang, dobro si se setio, jebote. Što se setio? Yeah, evo ti kamerica, slobodno. Ajde, evo ja snimam. Ti snimaš vlog, preuzmi je, slobodno. Da me vidite, da me vidiš. Ćao, dobro dan i dobrodošli. Došli smo da idemo u Banja Luku. Malo se borimo sa rečima. Ne, to je u Vranjiću tako. Došli smo da idemo iz Vranjića za Banja Luku jer smo došli u Vranjić. Dešli smo došli u Vranjić? Vranjić. Vranjić ili Vranjić? Vranjić. Sa N, aha, okej. Sa R. Get the fuck out of here, bitch! Aj, jeste mi kako bi se zapucao u Vranjić. Tu se da vidiš. Ne, dobro. I da, idemo u Banja Luku, ja nisam dobro u ovim vlogovima i ovo sunce me, vrate, dobit ću epilepsiju, vrate, od sunca. Tako da vidimo se u drugom dijelu kad budemo bili, ne znam, budemo bili manje sedi, nadam se, pogledaj ovo. Koliko si sed, krv ti jevim od lola, vrate, ne znam detko šta pričat, sram da... Nemojte lol da igrate, sprvit će vam mozak. Mislim, nisam bio pretjerano pametan pre, a sad sam definitivno lošije nego pre, vrate, pre sam ono... Slažem se. Dobro, idem ovako mi se ne vidi toliko nos, vrati. Ne vidim ga sa strane, vrati. Šta je pitko hladno? Mogli smo da stanemo da ga dotični jede. I ti hoćeš da jedeš, zato staneš na mene samo to. Joj, krenuli smo ljudi, bit će ovo vesel put. Pokvario nam se auto, a te sa srani mačku. Strašno. Čalim se, nije nego da sipamo ovo za stakon. Ja da jem nešto. Kaka si, evo te golem. Oći još. Nisi bacio da izgasi auto. Nisam ne pogledao. 0.5, šta? Morali smo da ugasimo muziku zbog copyrighta, stigli smo na hrvatskoj smo granici, izlazimo iz Hrvatske, pustili nas Hrvati, pustili su ga da uđe, inače u Hrvatsko nema... Ej, stop snitching! Veselo, žurik. Snitches going to the ditches. Sviđa mi se, ljudi, upravo sam video da sam mu na wallpaper.
Motivation, always. Stigli smo u Banja Luku, Aleksa vozi kao zmaj već 6 sati, umuli smo na granici. Dobre, ne vozimo sa 6 sati, jebo mati. Brate, oni to ne znaju, oni to ne znaju! Oni to ne znaju! Pomislit će da nam od Beograda do Banja Luke treba 6 sati da smo retardirani. Išli smo do Vrane često. Istina. 7 sati! Tako da, da. Ima li da kažeš, evo za tvoj vlog? Ima da kažem, da, moj vlog je, ljudi, jako lepo putovati sa Tresasom. Lepo muziku pušta, iskreno da vam kažem. Samo moj bio u glavi, to je bukvalno jedina stvar koja mi je u glavi i ništa više. I Bad Boys. Tako da, Bad Boys. What you gonna do when they come for me? Ja napravim da idem da sam, nema što pojma. Nema, da, mene si našao da pitaš od svih, brate. Tako da, vidimo se sljedeći put kada vidim, kad uđemo... Kad uđemo u studio. Ćao! Temra našla ritmi, spavao sam inače 4 sata. Mi smo stigli. Kako je bilo put? Solidan, iskreno, kola su super. A, ba, to je moj novi auto, da. Ipak mislim. Buras, koliko si ti, koliko si ti, ok, časti sve. Gledajte kako izgleda kuva zgrada. Kuva TV. O ne, ovaj čovjek. Plaćena kojna. Ain kojna. O, pozdrav prijatelju moj, dobrodošao. On je glavni i odgovorni ovdje. Za sve. Šef. Daj pare za ovo što sam rekao. Poslije ćemo. Kakvi smo sesija, uuuu. Copyright. Copyright, dude. Dobro, ljudi, našli smo se. Ja ti to snimaš, brate, ovo to... Imaš... Bolje. Nisam iskusno sa vlogovima, ljudi, molim vas. Znači, nalazimo se u kuva zgradi, sad ćemo da imamo da nađemo igrače, ili šta već, ja nemam baterije, bože moj, nema veze. Tako da, ti si ovdje da idemo tamo. Ovdje WC, ovo je moja omiljena. Ja nisam bio WC-o još, evo te, kao da je ovo zapravo tvoj vlog, a ja sam ti kamerman. Pa da. Tako da, mislim, opet da se ogreveš. Ne. Dobar dan, mi smo ovdje u Aleksinom vlogu, izvinjavam se što sam... Preoteo vlog. Ne, od svih ljudi na njega da najđemo. Evo vidite ovdje dva šmekera, rate. Ja sam ovdje, ja nisam Tesis, ja sam Aleksin kamerman, tako me zovite. Ćao! Hoće da budem ja tvoj kameraman. Ne, bit ću ja tvoj kameraman, rate. Desi, šme, vidite, gledaj, pogledaj to, rate. The gins. Tako je, bre. Vidi se da je dangar, evo ti samo je... Znači, što ja snimam ovdje? Evo ti, Aleksa, rad. Ja snimam, brate. Hoće snimam cijelu interakciju, rad, na turniru. Šta? To se ugasilo. A, inače, snimili smo ljudi 2 minuta i nestao nam je kontent sa devojkama, šta da se radi. A bilo baš fajn. Bilo je natural. Ali sad je naša... Ajde sad da fejkamo, ajde sad iz početka. Ajde. Dobro dan, dobro došli, vidimo, rad, tamo... Lijepi kosplerke, ženske, kako si koji beše fora bila? Da, ja mislim 4 devojke, jedna još jedna, a Marija je mali dečakić, šta da se radi. Bilo ono, okej, okay. mogli smo bez toga, ne? Ali nema veze, rođe, Da ja. Joj, smarač mali. Nog. Sada biješ Igora odmah, čim si ga vidio? Čim sam ugasio kameru, tako si ga opalila. Zato što ljubavi. Ne moraš da voliš nikoga, skroz je okej. Okay. Skroz je okej, okay. Da čujem. Sustelo s nama. Ne. Ovdje žurka. Ćao. Zato što čovjek gdje nije puno pasoš. Ne znam. Je, znaš da sam uzao pasoš. Kod mene. Koja žurka ovdje je? Ni 5 minuta nisu zajedno, ljubav već cveta, gledajte ljudi. 5 minuta nisu zajedno, a ljubav odmah cveta. Oooo! Što ga ne biješ? Ma nije, nego sad vidiš da je narukvicu stavio onako, ja pitam što kaže me od tebe ne radim. Pogledaj, jedna stoji pravo, druga stoji krivo, vidiš kao narukvica. Mogu se staviti još neku, slobodno ono. Šest. Što si to dobila? Majicu. Imam kuo dres ili majicu. Neću vam kažu. Kajsa? Game over, a što? Oooo. Pa neću da izgubim, oče piše Viktori. Slušajte ljudi, sad trebamo da igramo revijalni meč 5 na 5. Trebamo da igra Tesis, ali ipak ne igra.
Maša ne igra, hvala Bogu. Ovo je Kajsa, ti si... Serafin. Ja malo i heroj, ne zražemo se, tako da... Ajme da imam protivnike. Ovo su nam protivnici. Ravno izgubit će. Ćeš da mahneš za kameru. Ćao! Ne, on je lik tamo, ja. E, ali, imaš... Zvezda? Da, ti igra. Šta god. Iskreno, ljudi, malo mi je cringe da snimam vlog, onako jako. Hoćeš evo ja ću snimati. Ali, ne. Aleksa, izvini. Sad je vreme da upoznate pobednički tim i da Tesas ne drži prst od mikrofona. To bi bilo jako lepo. Tako da, pobednički tim, Marija nije pobednik, ali igra sa nama, tako da hajde da upoznamo sami ekipe. Ivana, istrala ću mit. Neće, dobit ćemo nagravno. Igra makavno. Zinj, zavolio sam ime, položim ruku i apsolutno ne radim. Neću komentarisati. A kako se ova mala devojka zove? Zaboravio sam mislenje na ime. Ja sam deca. Random. Mali deca. Hajde, kovala sam telefon. Pogledajte moje krila. Ne pitaj mi ništa. M ljudi što sam izgubio polufinale. M što sam sad izgubio i revijalni meč. M nisam došao na kuvo finale da igram, nego da komentarišem. M sam sad izgubio i ovaj revijalni meč. Tek, gdje si koristila svoj miš? Prava gamerka. A ne meša kako ne sam. Ne hvala, ne u životu na kakvim. Ali gdje to sve dvije stvari? Evo, ja ću vam kako ćete biti lakše. Slušam. Reći ćemo da si ti sve izgubio zbog mene. Bili ste bolji. Bili smo bolji, a mi smo se trudili. Ne, trudili ste se. Minioni su nas prepramsali, druže. Znači, bijem se sa 7 Canon miniona, brate, nije mi dobro. Znači, na bazi ime. Znaš šta je bilo difference? Što smo mi morali natrku da izabrijemo onog Nasusa. Jer nam mid laner nije imao ništa drugo da izabere i onda je uzao Nasusa. Tako da Šone i pobjede s Nasusa. Znaš pa ne bih učinu minionu bazu. Da ne bih nije šta šansa. Pokušali smo, ljudi, pokušali smo, ali dobro, sad ide zanimljiv video, sad ide finale, tako da. Gostovali smo, izgubili smo one game, sad je finale, oni su dobili prvi game, tako da idem kod pobednika da snikpikujem. Ava vajbuju. Da, ti još tamto nije niko ovdje nazad, da se pitaš da još tamto što. Pobednici, samo jako. Još dva game-a. Još dva, vrati, vrati se posle svakog. Hoći. Gledajte kakav je profi, znači snima sebi vlog. I sad će snima i mene. Snimamo dupli vlog. Okej. Vlogo. Mega studio. Da. Ako si ugasio. Špaki, ti imaš, jel? Imam, on je ugasio svoj. Sad će upalio sam. A ti nećeš sad, jel? Jesu vam sponsor? Ja sam tu da smijem. Pal se, ba! Jel me čujete? Test! Ček. Jedan, dva. Pripreme, pomještanje. Ovdje je inače gaming ova prostorija. Tu isto ima. Ja me studija! Kao će svako da sedem? Kao konkretno. Kao prošlogodišnji šampion. Još nekih 35 minuta. Pa se dajte sam. I njegov tim trenutno vodi 1-0, tako da... To je jedini game kojeg ćemo dobiti. Nije ni čudo što sam ovako ozbiljni kada ni vlasnik. Što ne vrši igrače svoje? A, ja imam kroničnu depresiju, ispričavam se. Seci. Ne. Pa joj, kako? Stigla je hrana, ljudi. Ništa drugo više nije bitno. Evo tako? Tako je. Ok, ljudi, ovo je sve stiglo za mene i saznam sam Dima Ajvar. Tako da imamo sad i Ajvar. Moj brat, supplying dude, gdje god idem jede se Ajvar. Marija, hoćeš da jedeš nešto ili ovo sve za mene? Sve za tebe, ja ću ostati fit. Ne, fit. Evo Srika, evo i ovdje.
Što smo se srikili, baš je fit. Izgledam deblje od njega. Do svetla, do svetla. Sigurno. 100%. Mm-hmm. Kamerman na kamermana. Vidite šta sam dobio, znači nisam otvorio i dalje, tako da otvara i žena. Cepaj. Banger, game over, dude. Jel stajem ja u to? Da, najlaganije. Najlaganije, a? Niče, ljudi, 2-0, ajmo da vidimo kako igraju finalisti. Tiho će mući. Sneak peek. Ok, neću, nije naravno. Ja neću moći da gledam, znaš. Ja mogu da gledam, možda gledaš i pa... Možda vidim, vidim sinu sina. Snimali smo sve, a tako? Ljudi moji, Aleksa nema zimsku jaknu, ide u dupe. Ne, imam zimsku jaknu, nisam je ponao. Ali pa sve jedno čučno. Pa dobro, u autu mi je druga jakna, preživjet ćemo. Razmišljam sam se da ponesem obe jakne, ali me iskreno mrzelo. Tako da sad ti imaš da kažeš, ti si sada nova kuvo streamerka. Kuvo streamerka, mogu da kažem da u Banja Luci prehladno. Iako dolazite, ponesete skafander. Mene zanima, inače kupio sam novi auto, kao i svi veliki youtuberi, uopšte nije renta. Znači, uopšte nisam rentovao auto. Čuo sam iskeširao u Incoinu samo za vikend. E ti se sviđa moj novi auto. Kaka, ja? Da. Uh. Uopšte mi nije iznemljeno. Nikako, ma kakvi. Renta car, šta je to? Trovo pare. Tro gang. Dođite na trovo, svi da gledate, vrat. Ljudi moji, ovo je fascinantno, kako izgleda. Ovo ćemo sutra da obiđemo sve, mislim i večeras ćemo. Tako da turnir se završio. Ja se nadam da ste uživali, ajmo na svatru. Tako da to je bilo to za prvi deo vloga. Sutra ide drugi deo kako obilazimo Banja Luku. Čestitam sutra na pobedi, prestopovali su gameove. Cool turnir i sve, sutra obilazak Banja Luke, tako da vidimo se. Ćao!